Hladno je. Ne zato što je kraj oktobra, ne zato što mi ovaj oštri vetar uporno kida pertle pa se saplićem, dok idem mračnim bespućima ka pepelištu prebrzo izgorelih ljubavi, izgubljenu vrtlogu svojih misli. Ne zato što šutiram svaki kamen na tom putu pa su mi patike šuplje, već zato što je nema. Nema u mom zagrljaju. Hladno je. Ne zato što me jesen uvek ogoli, ne zato što nemam šta da obučem, hladno je iznutra. Vuče ledena promaja kroz ova rebra, puna prašine, puna ničega. Nema njene glave na mojim grudima da zapali logorsku vatru u toj praznini, da proključa ova krv koju ovaj strašni severac ovako mirnu ledina dodir. Hladno je, jer je nema. Hladno je u spavaćoj sobi, ne zato što spavam bez majice, ne zato što nemam čime da se pokrijem dok odlazim na još jedan ruski rulet snova. Hoće li me barem tamo zagrejati? Ili će me jedan od njih konačno dotući? Hladno je u vreloj sobi. Hladno je jer nje nema. Nema, ni da se javi. Neka dobro je njoj. Meni kako bude.